I sad idemo, iako nismo planirali, idemo do vrha Televrin. Kad smo već tu, piše 20 minuta. Hopala, evo nam i zmijice. Vidite ju. Aha, to treba biti oprezan. Ne znam koja je to vrsta. Ove, kad smo već tu, idemo 20 minuta do vrha Televrin, pa se onda vraćamo. Evo nam još jedna zmijica. Pa kaj ih ima tak puno? Ako neko zna, nek napiše koja je to vrsta. Šarena je, a sad...